I sad je tako Dragana, Lady Di, sedi pored matore i pre nego što je sela pored matore, po njoj je oplela kačavenda i počela da komentariše Draganini fizički izgled. Sve po redu, od glave do pete. Odmeri je i onda sebe ne vidi, sebe ne vidi. Ali druge tako ima pronicljivo oko da to ma briljantno radi. Međutim, kako je sela Lady Di odjedanput pored matore, tako se priča stišala i oni su postali ne samo Dragana i matora odjedanput dobri drugari, nego je tu bila i Kačavenda. Znači, ljubav cveta, ružne reči su zapečatirane i stavljene po strani. I dobro, ima takvih likova u zadruzi koje ostavljaju po strani i čuvaju ih za sledeću sezonu. Ili tu vise za neku siću, ili možda rade i za dž. Ne bi li se preporučili za sledeću sezonu? Ima svakakvih učesnika. Uglavnom, mogao je običan gledalac, prosečan gledalac da pomisli da je možda Dragana neko tu ko je deo inventara. Kad ono, evo 2 nedelje pred kraj zadruge, podiže nju Đedović i optužuje je da je ona kriva za sve ono što se napolju dešavalo na temu matora Matea Anita. Interesantno. Dakle, Đedović se toliko pere od onoga što je rekla, izjavila, optužila ga. Dobro, neko ne smatra da je to optužba, ali Đedović se tako ponaša kao da ga je mater optužila, jer se posle toga toliko prao i počinje čitava ova igranka. Kada je pomenula da je Đedović u stvari zaljubljen u anđela ili beše ono anđel u njega. Dođe mu na isto. I onda se prebacuje lopta na priču o Jovani i dešavanja oko, to je ona izanđela stara priča s početka realitija kada su uvodili Mateju u zadrugu na sat dva, pa je izveli, to je ta priča. Dakle, ponovo se pokreće ta priča i više niko ne pominje Anđela i Đedovića. Anđelo, lagano, ali sigurno, sa Anitom pod ruku, trči do... Ne, on šeta korzom, kao korzo, do finala. Aneli se bori i rve sa Janjušem, i Janjuš sa Aneli, a Đedović pokreće opet temu Mateje, ali sada prebacuje loptu. Dakle, pre, ako se setite, pre, treba to pohvatati ovakvu dubokoumnu priču i ovakav dubokoumni projekat i ovakvu zavrzlamu, pa to treba pohvatati sve konce, nije to lako. Dakle, ako se setite pre nekoliko dana, za sve je optužena Sandra Rešić. Sve su njoj navalili na njena nejaka pleća. A sad, odjedanput, opet ista priča i sad se sve kotrlja i valja od strane Đedovića na Draganu. Ona je za sve znala i pominje se neka ogromna suma novca za koju Dragana tvrdi da je iznenadila. Ona, dakle, Dragana zna da je o nekoj... Dakle, zna Dragana kako se spolja, napolju igra, igrica i da podrška očigledno ni jednog od ovih učesnika ne radi za dž i ne radi iz ljubavi. Hvala Dragana, hvala Đedoviću u vašoj svađi i vašem bezumlju. Ako gledaoci imaju 3 grama mozga, mogli su da shvate koliko se para zapravo
valja napolju i koliko valjate jedni drugima. Ali sve jedno, radi se ovde o sledećem. Đedović sada svo to zamešateljstvo oko matore Anite imate prebacuje na spoljne grupe, na spoljnu podršku, pominju se tu još neka imena, i na Draganu. Dragana je tiktokerka, to znate, ako ne znate, evo da se spomene. Niko se neće ni setiti ni za mesec, dva, tri, godinu. Dragana se pravda da nema pojma o čemu je reč. Dakle, ispada ovde da je Dragana neko ko je sedao po strani na klupi kao onaj rezervni igrač koga Đedović kao deo produkcije sada uvlači u igru, ali tako što traži da preuzme sav teret na sebe. Dragana se batrga, nisam ja kriva. Izgleda da Đedović, dakle, otkako je matora pomenula aferu, vezu, Đedović, Anđelo, od tog vremena, od tada, Đedović pokušava na sve strane, dakle, on ne miruje. On nije ravnodušan, to je svima jasno, on samo o tome priča i na svakom sastanku pokušava da se opere od te priče. I u tome mu pomažu i očigledno ovi iz produkcije. Ali Dragan pita ovde, kaže Đedović, Dragane, za sve što si pričala, za sve što si radila, postoji snimak. Dragana kaže, ako postoji, a vi pustite taj snimak. Đedović odgovara, pa neće da te brukaju, neće da te kanale. Da li zaista mislite i verujete da neće produkcija da ukanali nekoga ukoliko postoji zaista snimak? Znači, niko ovde ne brani Draganu. Ovde je pomenuta neka velika cifra novca za te spoljne igrače. Neke tikere, neke tokere, neke bukače, neke fejsaše, spojite to kako god hoćete. Znači, ovde čistih nema. Doduše, u zadruzi niko nije ni čist, ali s obzirom da produkcija neće da pusti taj snimak, a Đedović objašnjava Dragani sa lažnom smirenošću da to rade, da produkcija ne pušta Dragani snimak o tome što je govorila i kako je sebe predstavila u lošem svetlu i priznala šta sve zna iz spoljnog sveta, zbog toga što u stvari štite. Dakle, to samo pokazuje da ili nema snimka, što tvrdi Dragana, ili da Đedović laže. Šalim se, naravno da on uvek laže. Ali da je Đedovića pustila produkcija da se sam batrga i da sam pere ljagu sa sebe. Jer očigledno Đedović pokazuje da ne želi sam sebe da deklariše niti kao nekoga koji je u odnosu sa drugim muškarcem, da se toga jako, jako čuva, za razliku od nekih tu u zadruzi, i sa druge strane da on nije mastermind koji je napravio čitavo zamešateljstvo u ovoj zadruzi sa lažnim pričama, lažnim venčanjima, lažnim preljubama i tako dalje i tako dalje. I setite se isto samo kako se čuva Ša. On je pravi preljubnik. On je istinski švaler, kurvar, preljubnik u zadruzi. O njemu nema reči, ali ima reči o nevažećem braku. Kako kaže matora? Kaže Anita, pa ja sam znala da je matičarka pogrešno pročitala i izgovorila moje prezime. A matura je kao pita, pa što nisi reagovala? Eto, to su vam te
dečije fore na koje se ovaj, na kome se ovaj reality zasniva. Gustav, rekao da znam za neke ljude još, ali da neće ja vam komentarišati ništa. Ja znam da se samo razgovori snimaju i da ste se poslali. Pa evo vidim kako je pušten taj klik da ste mi ja rekao. Treba da ispadne što već je lažo. Treba da ispadne što već je lažo. Treba da se demistifikuješ da ti je kao lažo. Treba da ispadnem što već je lažo. Tako je. Ovo da bi baš pustili taj klik. Tako je, ne bi, ne bi. Da bi, jer ako je istina to što ti pričaš, onda bi... Kako kaže Đedović, treba da se naroda se smeje, a ti nešto drugo da pričaš. Pa to važi za sve vas. Svi to radite. I imate sreće što se narod još uvek smeje i što ništa nije ukapirao. Ispadne što reći lažo, treba da se demistifikuješ da ti je kao lažo. Da ispadne što reći lažo, tako onda bi baš pustili taj klik. Tako je, ne bi, ne bi. Da bi, jer ako je istina to što ti pričaš, onda bi pustili taj klik. Treba narod da se smije, a ti da pričaš suprotno. Evo je, ja bi ništa nije.